dobrodošli. Ja se zovem Etela Merk i živim na Salašu 116 u Bačkoj Topoli. Po struci sam magistar slikarstva, ovde sam sa mojim sinom. Ovde već 10 godina imam azil koji je nastao tako što sam u Beogradu iz azila Katarine Ristić, koji tada je trebao kao da se sruši, da se uspavaju kućići i tako, uzela sve, usvojila sve. Tad mi je pomagala tu prvu godinu i Monika Bruk, koja i sama ima svoj azil. Ja sam posle 10 godina uspela da preživim, uspela sam da napravim sve objekte koje treba, tako da sad jedina imam kao privatno lice kompletnu, onu stalnu dozvolu za objekte za držanje pasa i mačaka. I pored mene u Srbiji ima samo još Monika Bruckner kao udruženje. Znači isto tamo, svi drugi azili, svi, ama svi, rade sa privremenim dozvolom. Znači, da bi dobio tu trajnu, ti moraš da napraviš sve žive objekte. E sad, šta je, to je jako, jako teška priča i razlika opet između mene i drugih je što ja kao privatno, em imam tu dozvolu, em ja zaista, ne, za razliku od mojih koleginica koje znaju, a imaju udruženja, žive u salonima, pa tamo su negde kućići sami ili mačići, ali imaju azil, ja zaista živim onako kako živi moji psi. Znači, moja kuća je deo azila, deo moje kuće je ordinacija, deo je, ne znam, karantin i tako dalje. To je čepik. Odavde možete da vidite kako izgleda dok ne izađemo. Dođite da vam pokažem ordinaciju, ovamo izlazi. To su moje slike. E, ovo nam je ordinacija da smo ovo renovirali. Napravili smo. Ovo je kao zimovnike. Ovde peremo veš, ovo nam treba. Ovo nam je crkva, ovo samo radi. Ovde kupamo kućiće. Ovo koristimo za sterilizaciju kad možemo da neki put nam dođe iz Evrope neka grupa ljudi, pa onda sa veterinarima, pa tako, ne baš svake godine, ali kad mogu, imaju vremena onda nam pomogu da sterilišemo mužike, sve nam za. Ovo sad malo veš, tu nam držimo lekove, one koje kako nagužimo i tako. A ona ne voli mace, pa je dobila po oku i sad je smešna. Nju zovemo Brusli. Brusli, pa tuči se s macama. Nacionalna geografija ima jedan lik. E, ja radim kao on. Isto kao radim. Potpuno isto. Samo što sam ja sad malo uzbuđena, pa recimo nisam tako brzo efikasna kao što je on. Jo, ovog malog niko nije hteo da uzme. Vidi što je lep. On je sombora. Vidi kako. A ovi, onda te neki put se desite... Ovo što ovo? Ne znam, ono kaču kliniti. A ovog, vidi. Ovo kuće su pre nekoliko dana bacili, zvali su nam lekari iz Doma zdravlja. Kuće potpuno gluvo i slepo bacili i upadale u one velike kanale kod nas ovdje u Topoli iza ovog. Pogledaj, mogu se potpuno slepi po staro kuće. Ali zamisli, i šta će sad s tim kućetom? Razumeš? U ovom poslu uvijek postoje problemi, zato što naša država to nekako sve krije se iza nekih javnih preduzeća, nekih zoo, ne znam kojih, a u stvari gorući je problem, gorući. Zašto? Oni su kao sad da se ušlite u Evropi, napisali su zakone koji su neizvodljivi kod nas. Zašto? Jer od te dve godine nema ubijanja životinja, nema u redu. Ja se slažem, naravno. Ali šta se onda događa? Onda Topola meni skupi sa Kovijagi i nekim kafilovima, skupi po 20-30 pasa koje sad ne može da ubije, nego držiš malo u nekim kavezima, to možete da vidite posebno na đubrištu, i to stalno tako rade i ja se tresem od toga. Nalazim se na smetištu opštine Bačka Topola, a tu je i azil javnog preduzeća Korpra. Njihovi šiptari koji pokupe pse, ona se ovde i ovde izdrže nekoliko dana i posle toga ih pušta i ponovno na slobodu. Ima 4, 5 kaveza. Četiri kaveza ima, ali bez nekih kućica, evo pogledajte, sad nema ni vode unutra, vikendom ni vode ne dobijaju. A tu neko ima, ili se brine neko? Brine se vojnik po ugovoru koji je ovde zaposlen, ali samo radnim danima, vikendom nema nikoga, kao što vidite, vikendom je sve zaključeno, većina dobijenja hranu i vode. A svi odavde, konek pojedinim svi odavde idu u azil Etele Merk, privatni azil. Pošto meni oni ne daju da ulaze, ali zato što su se sezoni u poslednji vojsci, nisi vole kućići mene puštaju.
Znači, ovo je agonija najmanje 2 godine. Otkad nema ubijenih kućića, uzmu, to naplate od grada, donesu, ubace kućiće. Sad, evo, sad su počeli malo da ih hrane, zato što ja sam češće i neka sam sve ću reći medijima. Oni meni prijete medijima, ako ja budem fisnula ovo. Znači, to radi javno komunalno preduzeće. I ko... Javno, ljudi iz javnog komunalnog preduzeća. Ne oni obični ljudi, oni me svi vole, svi mi mašu i tako, pa vide se i policajci. Oni policajcima prete da će izgubiti posao ako ja budem pričala. Obezbeđenju uopšte mi kažu, izgubit ćeš posao ako je tela ostavi kuću kuću. I sad, pošto ja dolazim svaki dan i pošto su vojnici dobri pa me puštaju, ali ovdje će ovdje završati. Znači, ništa im ovdje ne leži. Moraju da ih rame i to je zato Evo sad je tu dvoje koje jurim stari koje su bacili dok ja nisam tu. Mislim, to je nešto. Uništava me. I tako oni bacaju kućiće. Vidiš? Jedno građani bace, ovako građani bace kućiće, a sad ćete vidjeti tamo šta grad radi. I onda tako posle neće dana posle neće. A ovo što ja radim, ja to radim kao volonter, ja ne dobijem platu za razliku od naših tih ministara i ne znam kojih sve radim, političara i tako. Ja ne, znači ja džabe poklanjam svoj život da rešimo problem, a mene gaze. Emo ovde u opštini neće da se maknu, mislim, pisala sam sve i u ministarstvu. I svi kažu, bravo, divna Sjetila, lepo ti radiš svoj posao, ali mi nemamo para u budžetu.
Ma nemoj, nemoj, mislim, prvo to nije tačno, apsolutno, sigurna sam u to, zato što ja vidim da se pare iz budžeta troše nekako ovako, onako, da čujem po novinama i televiziji kako neki ljudi imaju plate po 5-6 hiljada eura, divno, baš toliko nama treba da preživi svakog meseca da se plate energenti i radnici. I onda ja kažem, dobro vid, fini političari, dosta vam je i po 3000, nek vas 5-10 izdvoji, spasit ćemo ne samo moj, nego još 2-3 azila. Razumeš, mislim? A onda drugo, zašto opština koja nema azil, kao moja, a oni se kriju kao ja sam Beograđanka, pa sam ja i dislocirani beogradski azil, i kao Bačko-Topolski. Pa onda dolazim u situaciju da kad molim po ministarstvima da moji ljudi koji treba da su na mojoj strani, koji se bave zaštitom životinja, ugovaraju jedni i druge, smeštaju igrice, umjesto kaže, jao, ajmo svi neke ugovore sa državom, da nateramo državu da se uključi, da napravimo projekte, da snimimo, da kažemo, evo sad je ovako sirotinski, a mi imamo projekte takav, takav, pa ovi mladi ljudi žele za kompjuter, da naprave projekte i odu tamo u te neke fondacije i dobit ćemo pare. Ovako ih gledamo, mislim, i neozbiljno i grozno i pokušavam da vršim pritisak, ali ja mislim da nije samo, sad, kako moj neko može kaže, to su beogradske psi, to su, mislim, ako dete je, dete nije, ne može da bude beogradsko ili ne znam, albansko, kako, ja sam šokiran, ali stvarno šokiran. I ne znam, mislim, toliko sam molila i kukala, čak i televizije. I meni svi to, kad sam, ajde da apelujete, molim vas, oni jednom puste, šta sam rekla, i onda se, tačno se po političkoj liniji vidi. Došla mu ovaj i rekao, nemoj što, ona je tela tu priča. Recimo, ja nikada grozno ništa nisam rekla za moj grad, i Beograd, i ovaj. Ali, mislim, ovo nije u redu, ovo nije u redu, skroz nije u redu. Ja neću dugo još izdržati. Džabe meni dobra ova leasing kuća. Oni su dobri, ali oni davno su trebali da mi uzmu kola. Ali nisu oni krivi što ja nemam. Zašto opština ne bi doplatila za taj džip? Razumite li, 10 godina nije ula. Zašto Beograd ne bi jednoročno, jednokratno rekao, evo ti etela, proširi bok za još 150 kućića. A ti isti moji dragi Beograđani, znate šta se desi u Beogradu? Pošto su mali azili, jedino moj ima fore da se širi koliko hoćeš, 6 km oko mene nema niko. Znači, ako hoćeš nešto ozbiljno da radiš, mali beogradski zid napune se velikim psima za 3 sekunde. Kako ćeš ti u Beogradu da udobiš pitbulla, stafforda, ne znam ko je, nema šanse, ko će to biti? Nemaš. Znaš gde to dođu? Evo, i društvo zaštite životinja i veterina, pitajte gde su zadnje 2 godine do, evo ih ovdje kod mene. Ja do duše i mogu da udomim, zato što ovdje ima salaša, pa ja ne govorim ljude da uzmem 2-3 velika, da je to dobar čuvar i tako, ali u Beogradu nema šanse. I onda da takva nezahvalnost i tako grozno ponašanje, ogovaranje jedni i drugi, pa šta je, jel treba da se radujemo, bravo, bravo, ajde, da propadne azil, jer to lepo. Kako da je jedan dan ne znam. Zna da kažem, da? Da, da, ima dvojica koja preskaču tamo, ovaj jedan bezobrazni, jedna često kažem, jesna koja mi ruši krov. Tako, to volite da. I onda, da bih hvala, da neće da neće da neće da neće. To je najgore. Puno pasa napadne, i porodnici cijela napadne za to ovo. Ono će pasa. I nikada ne dozvuče se, možete ne prešeti od sebe. Naravno, ni moraju, svi nisu porodnici, ali ko će pasa. Malo da čušte toko je kako i to. Svaki azil, tako i moj, je u stvari kao jedna mala porodica, jedno domaćinstvo. I tu imate onda gomilu stvari, obaveza koje morate da ispoštujete. Da nahranite sve što sam ja za sada uspela, jer imam 7 kompanija sa kojima sarađujem, naših domaćih i koje daju hranu za moje pse. I to hvala Bogu, molim samo da ne propadnu te kompanije. I ja sad hranim sve moje pse, oko 500 ovde i još 100 u Topoli na nekoliko puntova. Kupreška broj 32. Ovde postoje dva čoveka koja su jako siromašna i bolesna, od kojih je treći, da li njihov otac ili tako neko radi u javnom preduzeću. Znači, svi iz javnog preduzeća znaju za ovo dva čoveka, ali i komšiluš. Kakav je problem? Njih dvojica, pošto su siromašni, odlaze na smećište i skupljaju i sad tu ima puno prljavštine i puno pasa. I onda grad 20 godina nije znao kako da, ni socijalne službe, ni inspekcije, ni ništa. Onda su zvali mene, ja sam došla ovde, ja sam njih lepo zamolila da u jednom kontinuitetu ja polako izvučem sve njihovo. Ja sam 20 pasa već sklonila, ostalo je još možda 40-ak i donosim im hranu i za njih i za ove. Ali kad sam ja rekla, dobro, kad ja sklonim sve pse, hoćete vi doći najzad da počistite ljudima, grozno je kako gde žive. Oni su rekli, u kom gradu, rekli su mi, a ko će to da plati?
kažem, a zašto, a ja, mene niko nije platio da uzem kućiće. Uradite i vi, to su vaši sugrađani. Sad ćete da vidite kako oni žive. Ćao, bebe. Uđi. Zdravo, donijela sam malo hrane za kućiće. A nisam za vas, ali ovih dana ću doneti. E, to su moji prijatelji. Slobodno uđite. Slobodno, neće ujesti. Odi. Idemo ovdje sad. Ovo je isto moj susjed, kome stvarno treba pomoć. Oni vole kučiće, ali njima treba pomoći. Jer to je greška. Nije dovoljno da ja samo volim kučiće, nego treba da naučim kako se i živi. I ovdje su kučići. Oni se sve zabače. Znači vidite da sam skoro sve uklonila. Još malo je ostalo da onda čekam da će grad onda nešto. Molim pomoć za tebe. Ajde, čao. Jelić. Znači, a ovdje kad do pre mjesec dana, dva, ovdje je bilo, pitaj, možeš susjeda da pitaš, to je bilo 60 kućića. E sad je ostalo još malo i sad kad ja sklonim još to malo, onda ima, ne znam, 15, 10, njima, moram da ih tražim, zato što se oni sakriju kad ja dođem i znaju da ih hvatam. Zato što ih nosim, oni ne znaju šta, da je to dobro. Da.